Apsolutno su me kupile na ovogodišnjem Eurosongu kada su maksimalno profesionalno izvele pesmu Nasmiješi se sad. Pod budnim okom Dejana Božovića vredno pripremaju album. Grupa Negre. Kako ste, kako se provodite u Herceg Novom? Pa super se provodimo, s obzirom vidiš kako se znači, se provodilo. Dobro, ja bih voljela da malo našim gledacima i predstavimo grupu Negre. Kako ste se skupile? Koja će da mi odgovori? Ne, ovako skupila nas je Dejan Božović i naš kompozitor. Znači, on nam je radio i za prošlu i ovu pjesmu muziku i aranžman. Znači, on je došao na tu ideju, sve tri smo iz različitih gradova, Elena iz Kotora, Nina iz Nikšića, ja sam iz Podgorice. Čime se inače bavite, osim što tako lepo pevate? Plešemo, učimo. Znači, živite jedan umetnički život totalno. Dobro, šta ste očekivale kada ste se prijavile na Eurosong? Da li ste očekivale pobedu ili ste tamo otišle samo da se lepo provedete i neko novo iskustvo da se osjeti? Pa, svakako dobar plasman smo očekivale, ne sad pobjedu. Volim to da čujem, pošto uglavnom svi kažu, pa gdeli smo lepo da se provedemo, da upoznamo... I da učestvujemo. Da. Dobro, šta planirate dalje? Kako ćete dalje svoju promociju da odrađujete? Pa vidjet ćemo, treba da radimo na našem materijalu, vidjet ćemo kako će stvari se odvijeti. Kako će izgledati vaš album? Da, možemo da kažemo da su to naše Atomic Kitten ili možemo sa Sugar Babes da vas uporedimo, kako da vas... Ili nećemo da vas upoređujemo uopšte? Mi smo jedinstveni.